Da vidimo šta nam donose današnje štampe, naslovne teme, komentariše marketinški stručnjak Igor Avžner, gost novog dana. Dobro jutro, dobrodošli. Kako ste? Dobro jutro, odlično. O, to je lepo čuti. Htela sam da prokomentarišemo nešto što se ovih dana i noća zdešavalo u Kragujevcu, u njihovoj skupštini. Pa bolje da prvo čujemo detaljnije, a to je da je redovna sednica Skupštine grada Kragujevca, na čijem je reda u 35 tačaka, počela i juče zahtevom 36 odbornika opozicije da se nastavi sednica po hitnom postupku, odnosno rasprava o zemljištu kod Zastavinog servisa, što prema tvrdnji opozicije predstavlja pljačku veka. Kako vladajuća većina to nije prihvatila, opozicija i odbornici su ceo dan juče izlazili za govornicu i ćutali. E sad, više ćemo čuti od odbornika Slađana Rakića, koji nam se uključuje u program. Dobro jutro i hvala vam, gospodine Rakiću, što se uključujete u novi dan. Hajde nam objasnite da li da krenemo unazad. Dakle, šta se sinoć, noćas dešavalo sa sednicom Skupštine grada? A evo, kao što ste rekli, juče su opozicioni odbornici hteli da se prvo završi sednica po hitnom postupku, koju smo mi pokušali dva puta da zakažemo, to je mi smo je zakazali dva puta, međutim vladajuća većina nije htela dva puta uzastopno da dođe da da kvorum. Pošto nisu hteli da daju kvorum, mi smo hteli da naše nezadovoljstvo iskažemo ćutanjem. Pošto oni ne žele da slušaju nas, prave se ludi i blesavi, a to se govori o pljački veka, jer imamo zemljište u gradu Kragujevcu kod Zastava servisa, gde je iz budžeta grada Kragujevca isplaćeno 296 miliona, suprotno zakonu o eksproprijaciji, član 71, koji kaže da osoba koja nije dobila gradsko građevinsko zemljište da ga je platila, ne može da traži novčanu nadoknadu za njega. Ako ste kupili samo objekat, a ne gradsko građevinsko zemljište, možete da tražite novac samo za taj objekat, nikako za zemljište. Pošto vladajuća većina to juče nije htela da nas sasluša, a mogli su da stave tu tačku na dnevni red, da nas saslušaju i ako ništa nije problem, da demantuju to što mi kažem. Međutim, oni to nisu hteli. Zato je 36 odbornika opozicije jedinstveno u Kragujevcu svoje nezadovoljstvo iskazalo ćutanjem sa govornice Skupštine grada Kragujevca. Tako da smo noće završili negde oko 1 sat, tek 5 tačaka od 35 tačaka, gde je predsednik Skupštine grada sednicu pomerio za 10. maj u 9 časova i mi čekamo 10. maja da nastavimo dalje našu borbu. Mi od ovoga neće da odustanemo. Pokrećemo i građansku inicijativu, to nam dozvoljava poslovnik, gde ćemo da sakupimo 5% od ukupnog biračkog tela, to je nekih 7.500 glasova, i da oni to onda moraju da stave kao tačku dnevnog reda i da otvorimo tu raspravu, da vidimo ko je u pravu. Mi smo apsolutno sigurni da smo mi u pravu, zato smo i podneli krivične prijave okružnom javnom tužilaštvu pre mesec dana u Kraljevu, međutim od njih nismo dobili nikakav odgovor i mi sad sprovodimo svoju istragu od nadležnih organa, tražimo potrebnu dokumentaciju, to ćemo sve da objedinimo i da izađemo pred građane Kragujevca uskoro sa tom građanskom inicijativom. Inicija, koje su to bile stranke složne u ćutanju i o borbi? Pa svi, svi smo tu. Mogu da kažem da je juče opozicija u Kragujevcu održala jedan čas demokratije za celu opoziciju u Srbiji. Mi smo apsolutno jedinstveni, znate. Tu je više pokreta koji predvodim, evo ja predvodim jedan pokret, to je pokret Kragujevačka inicijativa, zatim Eko Part, zatim tu imamo i pokret Volim svoje selo, tu je Novi DSS, Đilasovi SSP, zatim stranka Mike Aleksića, Demokratska stranka, potpuno smo jedinstveni u svom stavu i ja vam kažem, juče smo održali čas celoj opoziciji u Srbiji da vide kako u Kragujevcu nema sujete, kako smo svi jedinstveni i istreni kada je u pitanju interes građana Kragujevca i trošenje budžeta nenamensko iz našeg budžeta. A kako su se za to vreme ponašali predstavnici vladajućih? Pa mogu da vam kažem da su dobacivali. Da ne kažem da je čak jedna od odbornica pokazivala srednji prst našem kolegi dok je pričao sa govornice. To mi ćemo ovih dana i taj snimak da pokažemo. To se videlo u prenosu Skupštine grada. Uglavnom su dobacivali svo vreme i mogu da kažem da taj njihov nedžentlmenski potez, i to će najverovatnije građani Kragujevca na narednim izborima da ocene kad budu bili sledeći lokalni izbori.
Ako sam dobro razumela, su li oni izlazili iz sale ili su morali da ostanu u sali? Pošto je ne. Slušajte, mi smo juče njih držali u sali. Pošto njih je 50 odbornika, nas je 36. Oni su juče bili na ivici kvoruma. Oni su imali, njima je za kvorum potrebno 44 odbornika. Oni su bili između 43 i 45. Znači, svaki naš šef odborničke grupe, kada bi izašao za govornicom i da odćuti svoj 10 minuta, on je prvo tražio povredu poslovnika član 134 da se utvrdi kvorum. Tako da smo mi njih juče držali za ta fićina neudobna sedišta u Skupštini grada Kragujevca i to ćemo nastaviti 10. maja. Sasvim sigurno, od ove tačke, od ove pljačke veka iz budžeta grada Kragujevca, opozicija udružena neće odustati. To vam obećavam. Samo mi objasnite pljačku veka još jednom. Dakle, pljačka veka ide kome idu te skoro 3 miliona evra? Kome? Pa, ne, to je 2,5 miliona evra. To je 296 miliona dinara. Znate, tu odluku trebalo je da donese gradsko veće. Jer u odluci o gradskom veću član 2.18 piše da odluke kad grad Kragujevac pribavlja nepokretnu imovinu donosi gradsko veće. Međutim, gradsko veće se izvuklo, pa je donelo zaključak, a prebacilo je da rešenje donese Skupština grada kao kolektivni organ, jer Skupština grada ne odgovara. I Skupština grada je donela jedan sporazum po kome smo iz budžeta licima koja nisu vlasnici tih parcela, jer imamo ugovor u kome piše da su ta lica kupila samo jedan jedini objekat i da gradsko građevinsko zemljište nije bilo predmet prodaje i kupovine. Ta lica su kupila objekat za 1 milion dinara. Bilo je sasvim normalno da im platimo 1.300.000 zbog neke inflacije, ali nikako 296 miliona da zemljište koje su oni dobili samo na korišćenje. Oni nisu vlasnici zemljišta. Čak se naše javno pravobranilaštvo pre dve godine Osnovnom sudu u Kragujevcu i poslalo dopis u kome kaže da ne treba to da se isplati. Međutim, došlo je do toga da je žena koja je bila javni pravobranac Nela dala otkaz. Znate, pa su oni postavili novog javnog pravobranca vršioca dužnosti koji je dao mogućnost gradskom veću da donese zaključak i da prebaci na Skupštinu grada. Napominjem, veoma bitno. Bitna stvar. I u toj odluci pozvali su se na jednu tačku 33 koju je uopšte nema u članu 2. Jer član 2 ima samo 27 tačaka. Tačke 33 uopšte nema. Znate, znači tu je došlo do kršenja i statuta i zakona o eksproprijaciji i mnogi stvari koje ćemo mi izneti građanima i široj javnosti. I za kraj, pošto je juče ambasador Evropske unije, Žiofre, bio u Kragujevcu, kako pišu prenose medije, konkretno List Danas, on kaže da je zabrinut zbog situacije u lokalnom parlamentu, a šta vam je rekao? Ste dobili... Pa znate šta, mi smo izrazili želju da nas primi. Ambasador, on nas je primio, mi smo objasnili situaciju da u Kragujevcu vlada trenutna politička kriza, da nemamo Skupštinu grada, da vladajuća većina ova trenutna sad ne želi da tu tačku dnevnog reda uopšte stavi na razmatranje. A šta je on rekao? Pa ništa, on je rekao da će da to zabeleže u svoju beležnicu i da će da vidi da sve što bude moglo da se reši, da se uspostavi taj pluralizam i razgovor između opozicije i vlasti. Naravno da je zabrinut, jer ipak Srbija treba da bude punopravna članica Saveta Evrope i Evropske unije, a to je nešto nedopustivo da vi nemate demokratičnost, jedan pluralizam, jer ipak mi predstavljamo 42% građana koji su izašli na izbore. Hvala vam mnogo što ste se uključili u Novi dan. Hvala vama, hvala vama, Nataša, puno hvala vama. Nama puno znači da se ovaj naš slučaj čuje van Kragujevca, znate, tako da vam puno hvala. Pratit ćemo što se dešava u Kragujevcu. Najljepše hvala. 10. maja se nastavlja ovo sednica. Igor Aužner je gost Novog dana. Pa evo, ali zgodna je ova priča, zato što u trenutku od prošlog petka, od razvoda, raspada, kako god, koalicije, ovde imamo jednu jasnu poruku opozicije sa lokala kada
je udružena da, da nešto ne može... Pa to je upravo suština. Mislim, mi smo prošle godine od onih nemilih događaja koje će sad biti godinu dana šetali i dobijali raznorazne signale šta treba da radimo, da se neće odustati od zahteva i slične stvari. Na kraju se odustalo od toga. Mm-hmm. Krenuli su u tu predizbornu kampanju, pričamo o Srbije protiv nasilja. I ono što je u stvari bilo najkvalitetnije što je proizišlo iz svih tih šetnji je bilo ujedinjenje opozicije. I to je bio jednostavno jedan način da se pokaže da je da nisu sve političke opcije bile za isti način izlaska na izbore i sve. Međutim, oni su morali nešto sopstveno da progutaju u korist naroda. Dobro, i šta, dobilo se to da su se podelili? Dobili smo sad da su se podelili, jer mislim prvo su bili decembarski izbori. Da, pričamo sad o ovom ishodu od prošlog petka. Znači, o ovom ishodu opet očigledno pobeđuje neko ko je politički iskusniji, ko je... A ko je to? Pa Vučić. A što to mislite? Pa Vučić već više od decenije vlada po sistemu zavadi pa vladaj. Znači, mnogo jednostavnije. Ali što mu se dozvoljava da zavadi? Pa njemu se ne dozvoljava. Pa to, ali njemu uspeva. Se ne dozvoljava. Mi stalno pričamo, ovo bi trebalo da se desi i njemu se dozvoljava. Njemu neko dozvoljava. I njemu neko ide na ruku, a nekomu ne ide na ruku. Komu ide na ruku? Pa u ovom slučaju, po mom mišljenju, idu oni koji izlaze na izbore. Znači, ja otvoreno kažem, ja sam za bojkot. Ja sam bio i protiv toga da se ulazi i u Skupštinu Republičku i u ove lokalne skupštine, jer jednostavno ne mislim da je bilo potrebno dati njima legitimitet, njima. Ali ušlo se i procena opozicije je bila da se uđe. Da, procena opozicije, po mom mišljenju, nije bila u korist građana i u korist istine. Oni su radili jednu odličnu stvar, a to je bila internacionalizacija čitavog tog problema. Znači, da poredimo to sa fudbalskom utakmicom. Vi ste odigrali fudbalsku utakmicu gde je našima dodeljeno 14 crvenih kartona, sudije su kupljene, delegati kupljeni, ali postoji neki organ iznad toga, to je međunarodna zajednica. Kaže, izvinite, niste baš igrali po pravilima. Utakmica mora se ponovi. Evo vam pravila kako se igra fudbal. Ovo je faul, ovo je žuti karton, ovo je crveni karton. Ništa se nije od toga primenilo. Oni hoće da izađu na izbore. Meni je jako krivo što je ova država postala država da, pa šta? Znači, ono što pozicija radi, čini mi se da sad jedan deo opozicije takođe radi. 4 meseca nam pričaju mi nećemo, dok se ne prihvate i ODIHR-ove preporuke i OEBS-ove i svih međunarodnih činilaca. Odjedanput, da pa šta, obećavali smo i sad... Dobro, ali postoje i sada ti neki pregovori, biće oko učešća u javnim medijskim servisima, pa u ostalim medijima, pa zabrana glasanja u odnosu na to kad ste upisani u birački spisak. Sve se to slažem. Ali kako samo razumete, pretpostavljam za sve ljude koji su za bojkot, kako vi razumete to da se svuda ide na izbore? Dobro, evo sad je odluka u Novom Sadu, ide se na izbore, na primjer, SSP. U Valjevu ide cela opozicija. Dakle, kojom logikom objasniti da se svuda ide na izbore? Nema logike. Nema logike. Znači, meni je to neobjašnjivo. Znači, kao što mi je bilo neobjašnjivo... Što se onda ne ide... Znači, jedino što je trebalo uraditi, opozicija je morala ili da čitava izađe na izbore ili da čitava bojkotuje izbore. Ovako, kad su podeljene, znači, jedino ono dobro i kvalitetno što su uradili su pod nečijim uticajem, nečijim pritiskom ili već iz sopstvene gluposti, oni su to uništili. Ili, da, i ovo je luz-luz varijanta za kompletnu opoziciju.
A šta je za Savu Manojlovića? Adut nezadovoljnih podelama u opoziciji, tako piše list Nova. Danas kaže da je Manojlović zapravo unosi nadu za ove izbore, on i njegov potez, to je naslovna strana Danasa, jeste juče bila veoma bitno plasirana ta vest da kreni promeni, izlazi na beogradske izbore. Menja li ovaj čovjek igru? To jest, koja se dosta igrala njegovim ulaskom? Njegova lista se zove Kreni promeni. Ja nisam primetio da se nešto promenilo od decembra do danas. Nisam primetio od onih demonstracija koje je on inicirao. Izvuko toliko ljudi kada je bilo rečeno ništa neće biti od Rio Tinta, ja ne vidim da se Rio Tinto povuko. Ja ne vidim, znači, političari su ljudi koji pričaju lepe stvari i te stvari su uglavnom će se desiti u budućnosti. Mi ne možemo da proverimo ništa što oni govore da treba sad da uradi. Ja nisam vidio... Ali evo, ne želim da budem njegov advokat, nego da citiram neke analitičare koji za njega kažu. Mlad, do sada nekompromitovan, pa nije imao kada se kompromitovan. Da, ali jedini koji je dobio od Vučića, da kažem, pobedio ga. Pa ja se ne bih složio. Pobeda... Samo još, evo, eventualno jedan adut. Onaj koji je u stanju da okupi i ove koji su levo, i ove koji su desno, malo više ove koji desno, i onda ona možda što je za Beograd najvažnije, pa znaju ga i u Borči i na Vračaru. Sve to mogu da se složim. Znači, to je poznatost jedne osobe. Meni je bilo zanimljivo gospodin iz Kragujevca koji je pominjao stranke, pa je rekao Đilasov SSP, Mikija, Aleksića, stranka i tako dalje. Kako će, na primjer, zeleno-levi front da nastupi negde kad niko ne zna ni za Dobricu Veselinovića, ja mislim da je poznatost i Lazovića nedovoljna. Znači, to je ono što na čemu može kreni promeni da bazira kampanju na poznatosti lidera. I to bi trebalo pametno da iskoriste, iako ja ne mislim da je pametno, jer se politički se daje legitimitet ovim izborima i ove priče koje se pričaju. A da li se povećava šansa da opozicija postigne bolji rezultat? Ja mislim da ne. Upravo zato što je opozicija podeljena. Sad javlja se neko kao novo krilo opozicije koje je našlo tu svoju nišu, koju ja apsolutno pozdravljam. Ja mislim da je Savo Manojlović trebao mnogo ranije da se uključi u čitavu ovu priču i da bude deo. Ali podeljena je i dalje, sad, pošto imamo malo vremena, a sa što bih da pitam, dakle, da li je i dalje podeljena, jeste bila, pa se onda na taj tas dodao sad od juče i Kreni promeni i Savo Manojlović, da li su upravo oni koji sada gledaju i ka Đilasu i ka Ponošu i kažu da je... Pošto je bojkot izgubio smisao, ako ne bojkotuju svi, onda šta je smisao? Potpuno se slažem. Izgubio je smisao i bojkot, izgubio je smisao i izlazak na izbore. Da li bi bio poraz da se bilo ko predomisli sad? Pa, znači, ja bih razdvojio samo dve stvari. Jedna stvar je šta je politički poraz, a drugo šta je u interesu građana. Znači, u interesu građana je jedinstvena opozicija. Bilo da se odluče da izlaze na izbore ili da ne izlaze na izbore. Ja sam čuo, mislim, Dobricu koji priča o Ljubinom grobu i Lazovića koji priča o bombardovanju Beograda. Ja ću da vam kažem sad, evo, pogledat ću kameru koja radi. Znači, setimo se bitke na Neretvi. Znači, most je bio srušen, pa je napravljen pontonski most. I tuda su prošli ranjenici. Znači, da li sad ovo rušenje mosta koje se dešava unutar opozicije može da bude odlična taktička varijanta? Ja sam siguran da može. Samo treba, znači, neko da jedno misli na građane i na birače, a ne na sopstvene sujete i to ja ću da izađem. U redu je da ovi jedni biraju borbu, u redu je da drugi biraju nešto drugo. Ali oni moraju jedinstveno da nastupe. Znači, ja lično sam za bojkot. Ne bih imao ništa protiv i izašao bi kad bi čitava opozicija... Pa jesu li izbori dobro baš... Evo, samo još to, pa ćemo na jednu drugu temu. Možda su izbori baš jedno zgodno mesto za
kažem, nije čistilište, ali kako kaže Veljko Lalić u Nedeljniku, pa dva su scenarija. Ili da ovi koji izlaze na izbore osvoje 30% i više mandata, pa da budu jedina relevantna opozicija, ili da osvoje manje od 20, pa da onda ovi što ne izlaze na izbore ostanu jedina alternativa. Je li to može tako da se gleda? Pa ja ne mislim da će to biti takav scenarijo, jer u oba slučaja opozicioni birači gube neku od opcija za koju su bili. Znači da je opozicija jedinstvena i nama koji bismo glasali protiv ovog režima, opcije su mnogo šire. Znači, ja u poslednje vreme sam počeo jako mnogo da razdvajam interese političara od interese one grupacije koju bi oni trebalo da zastupaju. Pa sam uzeo da analiziram malo koliko je to novca. Znači, ajde to pokažite, molim vas, koliko je novca da bismo prešli jako s novca na dela. Jako kurentna stvar. Znači, prema zvaničnim podacima Agencije za borbu protiv korupcije, Srpska napredna stranka je u kampanji potrošila 7.400.000 evra. Sledeća je socijalistička partija sa 2, pa onda ide naniže. Znači, 7 miliona neko investira para koje je dobio iz budžeta. I koliko mu se to isplati na kraju? Sa 110 poslanika oni za 4 godine dobiju oko 7.920.000. I to samo na plate poslaničke. Za 4 godine? Za 4 godine. Znači dobiju koliko su uložili? Dobiju više nego što su uložili. To samo poslaničke plate ukoliko su to samo plate. Plate, a oni imaju još ono učešće u jednom odboru, u drugom, pa plaćeni benzin, pa ne znam ni ja šta. Znači, to je već isplativo i to samo na republičkom nivou. Pa sam uzeo dalje da gledam. Izveštaj, uzeo sam Srpsku naprednu stranku kao najveću korporaciju koja se bavi ovim poslom koji se zove politika. Izveštaj iz 22. godine. Oni su imali prihod od 17,5 miliona evra. Čime se oni bave, šta oni proizvode, ne samo oni, nego sve stranke, da imaju tolike promete. Znači, to je jedan od razloga zašto je politika prljava stvar. Znači, treba... Sad sam možda malo preterao s tim. Znači, interes građana, interes birača koji delegiraju svoj jedan glas nekome. Pa znam, ali to je upravo način na koji se gleda politika, bavljanje politikom, i od toga ljudi beže i zato su apatični jer je politika prljava stvar. Ja nisam apatičan. Pa ne, ja sam kontra. Rekli ste koliko je politika prljava stvar, što stvarno otvara prostor za jednog dana, jedno jutro, novu temu. Ali ono bez čega ne mogu da završim ovaj razgovor, je li vas uvredio Vučić juče? Pa... Odvratni Slovenci. Pošto sam ja polu, po tati sam Slovenac, po mami sam Piroćanac. I polu me uvredio, ali se polu izvinio toj slovenačkoj polovini. Tako da ja ne mislim da je taj način komunikacije, naročito na međunarodnom planu, adekvatan. To može zadrži za Pink, za Informer, za ne znam nija šta. Kad izađe sa tako nečim, on ne predstavlja samo sebe, već upravo sve te birače i koji su glasali i koji nisu glasali za njega. Znači, u moje ime, ja prihvatam u svoje ime njegovo izvinjenje, ali u moje ime tako nešto apsolutno ne prihvatam da bilo ko od političara ima pravo da kaže. Najlepšem hvala što ste bili gost. Hvala i vama. Dan. Igor Avžner je bio gost televizije N1. A kompanije pokušavaju sa nesavesnim klijentima da nađu rešenje za neplaćene račune na sve načine, pre nego što stvar završi na sudu, i Telekom Srbije evidentno nema problem da na sud izvede državne organe. Forbes Srbije istraživao je koga je sve Telekom tužio zbog dugova u ove godini, nekada i za neobično male iznose. Danas na portalu pročitajte i kako je Komisija za zaštitu konkurencije konačno rešila misteriju velikog poskupljenja peleta pre 2 godine. Čitajte Forbes, gledajte Novi dan, jer se vraćamo za nekoliko minuta.